Nenad Popović, predsjednik Srpske narodne partije, naši gost ovoga jutra sa kojim prelistavamo štampu. Dobro jutro i dobrodošli u novi dan. Dobro jutro. Naravno, i dalje se mediji bave ovim samitom, pa tako ćemo i mi u skladu sa tim. Evo večernje novosti. Značajni dogovori Beograda i Pekinga, kineski zmaj, šansa Srbije. Brza pruga od Beograda do Budimpešte biće završena u 2017. godine. Partneri sa istoka grade novi blok u termoelektrani Kostolac. Kineske firme žele da kupe 18 srpskih preduzeća. Pa mi recite, potpisano je 13, negde smo mogli da pročitamo i 14 sporazuma. Šta je sad najvažnije kako bi došlo do realizacija svih ovih projekata i sporazuma? Ja mislim da je najvažnije večeras ili sutra ujutro da se oforme radne grupe i odgovorna lica koja će u najkraćem mogućem roku da pripreme sve ono što je potrebno za realizaciju ovih projekata. Znamo iz iskustva, nije to samo kod nas slučaj, to je svuda i u Evropi i u svetu, da posle velikih dogovora predstoji vrlo složen postupak realizacije. A sa druge strane, moraju da se nađu i ljudi koji će na najbrži, najefikasniji način da sprovedu one mere koje svaka zemlja u ovom projektu mora da izvrši. U ovom slučaju, što se tiče pruge, naravno da tu su tri zemlje ključne, to je pre svega Kina, Mađarska i Srbija. Ali realno da će to biti završeno do 2017. godine, kao što su najavili? Pruga Beograd-Budimpešta. Kinezi su gradili mnogo brže pruge u svojoj zemlji i mnogo sa većim dužinama i mnogo složenijih tehnoloških i tehničkih elemenata. Tako da to je optimalan rok za ove uslove, ali kažem još jednom, najviše zavisi od Mađarske i Srbije i ljudi koji će da se bave realizacijom ovoga. Siguran sam ukoliko se sve bude radilo na način kako to i Kinezi rade, da ovaj projekat zaista može da bude otvoren 2017. godine. Eto, ovaj samit koji se održava u Beogradu i gde smo mi domaćini, zaista odlična vest kada je u pitanju spoljna politika. Možemo da kažemo da je odlična vest kada je u pitanju ekonomije? Pa, pre svega bih rekao da je izvanredan što se tiče spoljne politike, a odličan je što se tiče i ekonomije. Potencijal je odličan. Kažem, zavisi mnogo od realizacije. Drugi projekat koji je spominjan, to je drugi blok Kostolca B. Da, i to smo dobili zajam od 6-8 miliona, po kamati 2,5%. Pa, to je izvanredan zajam. Mislim da je još važnije što je on na 20 godina i sa odličnim grace periodom od 7 godina i time Srbija pojačava svoju energetsku bezbednost. S druge strane, tehnološki postajemo mnogo jači u elektroenergetskom sistemu i možemo da izvozimo više struje, pogotovo u onim periodima kao što je sada zimi, kada ceo region ima nedostatak elektroenergije. A koji interes Kine da ulaže ovde u centralnu i istočnu Evropu? Kina pre svega zapošljava svoju radnu snagu, zapošljava svoju privredu, jer veći deo opreme će biti iz Kine i veći deo radne snage koja će da radi će da budu njihovi stručnjaci, projektanti, inženjeri, čak i radnici. Sa druge strane, Kina na ovaj način vrši uticaj u ovom delu Evrope, jer Evropa je najjači ekonomski partner Kine. I sigurno je da jedan transportni most, bilo morski, bilo železnički i putni pravci od luke Pirej, koju je Kina zakupila na 35 godina, a pretpostavljam, tako se govori u svetu, da će u sledećih nekoliko godina da zakupi još nekoliko luka u regionu. Kina ima zaista veliki ekonomski interes da transportna infrastruktura u ovom delu Evrope bude izvanredna. Mi imamo sreće da smo na tom putu i sada treba samo biti mudar i efikasan i iskoristiti te potencijale. Da pređemo i na Blic, tradicionalna serija Blica, najmoćnije. Na prvom mestu je Zorana Mihajlović. Da li bi vi Zoranu Mihajlović ocenili kao najmoćniju i najuticajniju ženu? Pa verovatno ima mnogo žena koje vrše određeni uticaj i imaju uticaj u srpskoj ekonomiji i politici. Ja ipak smatram da je najvažnije da ti uticaj budu proporcionalni obavezama i funkcijama koje ljudi obavljaju. Najvažnije je da bude što više žena i u privredi i u politici. Mada je malo žena u politici. Jeste. To se uvek tretira onako kao muška disciplina, ako možemo tako da kažemo. Da, nažalost. Nažalost, ja mislim da je zaista u Srbiji potrebno mnogo više žena u politici, ali, kažem, radujem se što je mnogo žena na toj listi iz ekonomije, iz bankarstva, iz finansija i realnog sektora ekonomije. Da.
Politika, evo piše, rušiće se smrdljive zgrade u Beogradu. Građevinska direkcija Srbije razmatra rušenje smrdljive zgrade zatrovanih fenolnim isparenjima iz zidova i tako dalje. E sad, kako vama zvuči? Da li mislite da je zaista rešenje da se sruše ove zgrade? Na to pitanje zaista treba da odgovore kompetentni stručnjaci. Zaista, teško je... Ja se više pitan kao, eto, možda kao građanin, a ne i ceo ovaj problem koji se u medijima provlači. Pa, teško je razumeti danas kada treba se grade ove pruge gde će se dolaziti odavde do Budimpešte za 2,5 sata da u običnim zgradama dolazi do ovakvih problema i da čak će možda morati da se ruše. Nadam se ipak da će se naći neki rešenje koje će ovaj problem da reši na malo lakši način. Da. Evo, novosti pišu... Na penale otišlo čak 905 miliona. Državna kasa je lane zbog nepovučenih sredstava iz već odobrenih kredita platila više od 905 miliona dinara kaznene provizije. Skoro eto 8 miliona evra država plaća kazne jer nije bila u stanju da povuče odobrene kredite. Pa to nije problem koji je od juče. Taj problem postoji već 7-8 godina i realno da u Srbiji moraju da jačaju institucije sistema, pogotovo oni koji su zaduženi da pripremaju projekte. Postoji i zakonska regulativa koja često onemogućava te probleme, ali moram kažem pre svega veliki deo je i ljudski faktor. A očekujete da će neko snositi odgovornost? Mislim, s obzirom da taj problem, rekli ste, nije od skoro. Problemi sa tim kreditima i kada su uzimani, krediti se i uzimaju, trebali bi da se uzimaju, tek onda kada su svi projekti spremni. Logično je pitanje zašto su i uzimani krediti ako projekti nisu bili spremni. Tako da kažem, taj problem nije od juče, ali sad u hodu mora da se rešava, ali sa tom praksom mora da se prekine. Da. Kurir na desnoj strani posrnula rublja tera investitore sa Balkana. U poslednjih nekoliko dana zabeleženo veliko povlačenje kapitala iz zemalja u razvoju, zbog čega će krhke valute poput dinara i dodatno oslabiti. Ali, eto, ruska rublja koja gubi vrednost, da li Rusija može da izdrži taj ekonomski rat sa zapadnim zemljama? Danas u podne će da bude velika konferencija za štampu predsjednika Rusije Putina, pa ćemo čuti odgovore na ta ključna pitanja, ali juče je premijer Rusije Medvedev rekao da će Rusija da ovaj pritisak koji se dešava izdrži. Treba pre svega reći da ovaj pad rublje u odnosu na evropske valutu euro i u odnosu na dolar je pre svega rezultat pada cena na naftu, ali i mnogo špekulativnih radnji raznih finansijskih špekulanata iz celog sveta koji na ovaj način pokušavaju da oslabe rusku privredu. Naravno, to je izazvalo jedan veliki šok u Rusiji, jer Rusija od 1998. godine nije imala ovakvu devalvaciju, znači to je skoro 16 godina, a pad rublje u odnosu na druge valute, u odnosu od 40%, 45% je zaista veliki u jednom kratkom periodu. Ali Rusija ima još uvek velike mogućnosti ekonomske i druge da se sa tim bori. Možda reakcija ljudi iz Centralne banke Rusije nije bila brza u onoj meri u kojoj je trebala da bude, ali posle ove reakcije od juče i od pre dva dana, evo rublja se danas stabilizovala i jutrošnje prve vesti su da je na nivou 75 rublja u odnosu na evro i 61 rublja u odnosu na američki dolar. Da se dotaknemo evo i vaše stranke Srpske narodne partije, u političkom smislu nastavljate tamo gde ste zapravo i stali u Demokratskoj stranci Srbije. Je li to ta politika? Da, to je logično. To je politika koja je zasnovana na Koštuničinoj politici državotvornosti, ali koja će da se sprovodi na mnogo efikasniji, brži i pragmatični način. Šta to znači? Pa sigurno će to da... Mi ćemo da vodimo umerenu nacionalnu politiku, ali sa vrlo jakom ekonomskom komponentom. Ozdravljenje nacionalne ekonomije, zapošljavanje građana, rast plata i penzija će biti naš glavni cilj i trudit ćemo se da sve svoje snage usmjerimo na to. Da. Dobro, ali na koji način? Hajde da sad mi to malo objasnite. Kada kažete rast plata i penzija, pa to je svima u cilju. Pa, pre svega moramo da ozdravimo nacionalnu ekonomiju. Mi smo u našem političkom programu i ekonomskom, koji ćemo izložiti na proleće, postavili male privrednike i preduzetnike kao osnovu za razvoj domaće privrede. Zašto? Zato što samo oni mogu da podignu privredu. Pre svega Srbija mora da bude koncipirana na tome da mali privrednici, preduzetnici, ljudi koji zapošljavaju jednog, dvoje, troje ljudi, imaju mogućnost da se realizuju. Ali ekonomski ambijent danas, stalno povećanje poreza,
ogromna siva ekonomija ne omogućava tim ljudima da rade na najbolji mogući način, jer im se oduzima i deo tržišta i deo profita. Sa druge strane, mi moramo da im omogućimo one uslove koje imaju i njihove kolege u okruženju, a to je da imaju kredite, ne na ovaj način kao danas, od 12% do 20% na godinu dana, njima su potrebni srednjoročni i dugoročni krediti. Mali privrednici zapošljavaju svuda u Evropi 90% svih građana Srbije. A gde greši onda ova vlada? Pa pre svega mislim da je to povećanje poreza i povećanje svih nameta privredi. Mora da se omogući ekonomski ambijent gdje će se porezi svesti na optimalan nivo koji će omogućiti privrednicima i onima koji žele da sutra krenu sa malim kapitalom od 3.000 do 5.000 evra da pokrenu neku malu proizvodnju ili da otvore neku uslužnu delatnost. Današnji ekonomski ambijent ne omogućava i ne stvara želju nikog koga da krene da se bavi biznisom ovih dana. Da, ali protiviti se to smanjenju plata i penzija i kažete da je zemlja u recesiji, da je tako stezanje kaiša zapravo pogrešno. Da li je možda onda još veća greška ako bi trošili još više, trošimo ono što nemamo zapravo? Pa vidite, vi kada čovjek izgubi posao u porodici i kažu štedit ćemo. I dokle mogu da štede? Pa glavno je da on nađe posao. Oni moraju da štede u svakom slučaju. Treba se štedi svaki dan. Štednje je samo jedna ruka. Ali druga ruka, ekonomski razvoj. Nismo videli da je vlada donijela mere ekonomskog razvoja. Nove mere koje će da pospeše zapošljavanje i nove mere koje će da pospeše privredni razvoj. Zato smatram da smanjenje plata i penzija kao jedna jedina mera nije dobra. Ona može da bude samo deo jednog kompleksa više mera koje mogu pre svega da pospeše ekonomski razvoj. A štediti se uvijek mora. Ali kažem, pojedinačno ova mera neće doneti nikakav rezultat. Dobro, kako je vaš stav po pitanju članstva Srbije u Evropskoj uniji? Srpska narodna partija je evroskeptična partija. Mi želimo da imamo izvanredne odnose sa Evropskom unijom, ali smatramo da Srbija ne treba da bude članica Evropske unije. Mi smo gajeći najbolje odnose sa Evropom, sa svim zemljama Evrope, rekli Evropa da, ali Evropska unija ne. Jer Srbija je deo... Kako to mislite? Pa prije svega... Evropa da, a Evropska unija ne. Pa zašto ne? Mi treba da imamo bilateralno odnose odlične sa svima. I dan danas mi izvozimo najviše u zemlje Evropske unije i one koje nisu članice, i u Švajcarsku i u Norvešku. Znači vi niste za to da Srbija postane članica Evropske unije? Srbija nema nikakav interes više danas, ni politički, a ni ekonomski, da bude članica Evropske unije. Da, ali prema eto istraživanjima 57% građana jeste za to da Srbija postane članica Evropske unije. Pa vidite, istraživanja mogu... Dobro, ne, u samom slučaju zbog... Da uzmemo kao sinonim. Pa ja uvijek predlažem i mi predlažemo da se izađe na referendum. Ne postoji ništa demokratski. Nikada nijedna država nije donela ovakve odluke da nije pitala narod. Danas u Švajcarskoj, u mesnoj zajednici kada se nešto dešava, donosi se referendum. A mi ovako ključnim pitanjem imamo samo odluke vlada ili parlamenta, 250 ljudi, da idemo ka evropskim integracijama. Mislim da je došlo vreme da hladne glave, zaista, sa argumentima, bez ikakvih emocija, razgovaramo o tome da li Srbija ima više interes da uđe u Evropsku uniju, ali jedini koji treba o tome da donesu odluku su građani. I mi predlažemo da se već u 2015. ili 2016. održi taj referendum. Iako građani kažu da treba da se ide, ići ćemo, ako posle te diskusije koja treba bude otvorena i hladne glave kažu da ne treba, onda treba zaista da razmišljamo kako da zadržimo najbolje moguće odnose i sa Evropskom unijom. Ali evo vidite, i ove kineske investicije pokazuju da postoji svet i van Evropske unije, da postoje investicije i van Evropske unije, a i naši odnosi sa Ruskom federacijom, gde nam svakodnevno raste izvoz, pogotovo prehrambenih proizvoda, pokazuju da su nam šanse za saradnju sa svima, za Srbiju, mnogo bolje nego da kada se opredelimo samo za jedan pravac. Pa dobro, ne vidim da smo se opredelili samo za jedan pravac. Mi tu balansiramo i Evropska unija i Rusija, pa evo sada i Kina. Ali recite mi, koje stranke političare vidite kao partnere? Pa pre svega one koji imaju državotvoran odnos i pre svega one koji imaju ekonomija na prvo mesto. Gde one koji ima nacionalno ne isključuje demokratsko. Onima koji ima saradnja sa Ruskom federacijom ne isključuje saradnju sa Evropskom unijom i obrnuto. Pa da, to ste i pohvalili vladu Srbije upravo zbog politike koju vodi prema Rusiji. Da li tu vidite neke stranke koje su na vlasti da možete da sarađujete sa njim? Mi pre svega kritikujemo vladu zbog ekonomskih pitanja, ali što se tiče spoljne politike, ja ću to ponoviti, pohvalili smo njihov državotvoran odnos prema Ruskoj federaciji, jer odoleli su pritiscima da Srbija ne uvede sankcije Ruskoj federaciji. To bi zaista bio
To je bila jedna užasna stvar za Srbiju i siguran sam da oni to neće uraditi, jer Srbija nema niti interesa, time bi narušila sve ono što smo imali u prošlosti vekovima u saradnji sa Ruskom federacijom. Pohvalio sam i izvanrednost prema tome što su dočekali predsjednika Putina i održala se vojna parada, koja je zaista jedan divan simbol u ovim vremenima. Ove godine je 100 godina od početka Prvog svjetskog rata, 70 godina od oslobođenja Beograda i Beograd je zaslužio onako divnu vojnu paradu. A moramo da kažemo, ipak Beograd su... A potrošilo se samo na gorivo. Beograd je oslobodila Crvena armija, a troškovi su zaista, o njima ne treba ni da se razgovara kada su takvi događaj. Znam koliko se trošilo na neko potpisivanje kada se penkalovima potpisivali neki sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, igrala se kola i trošile se na vat prometi sve za neke sporazume o stabilizaciji i pridruživanju koji su Srbiji na kraju ipak doneli, nisu doneli nikakvu ekonomsku korist, a čak šta više naneli su veliku štetu našoj poljoprivredi, ali to je neka druga tema. Da, ali ajde onda o ovoj temi, eto još samo za kraj, kako bi vi zakrpili rupu u budžetu od 2,5 milijarde? Pa pre svega ključne su dve grane, to je ulaganje u infrastrukturu i energetiku, a sa druge strane u poljoprivredu. To su dve ključne grane i tu mora budžet za ove grane da se poveća. Koliko nisam još video budžet, tek je sinoć došao u Skupštinu, nisu ga vidjeli valjda ni poslanici još, ali kažem, to su dve ključne grane. I treće, što pre ovaj zakon o građevinskom zemljištu i mogućnost da se krene građevina. Građevina zapošljava u Srbiji preko 60 raznih delatnosti, od kojih su sve domaće. Kada se gradi jedan stan, onda je 60 raznih delatnosti uključeno u to i pokreće se i mali sektor i srednji sektor. Sigurno da su ove tri grane, poljoprivreda, energetika, infrastruktura i građevina, ključne za ozdravljenje ekonomije, ali naši poljoprivrednici, ako uzmemo samo u obzir to da u poljoprivredi radi direktno i indirektno blizu milion građana Srbije, su oni koji treba da pokrenu. Oni mali, porodična preduzeća, mala preduzeća, oni moraju da imaju srednjoročne i dugoročne kredite sa malim kamatama kako bi mogli da konkurišu svojim kolegama iz Evrope. Hvala mnogo na gostovanju.